Tri decenije je Verica Šaban iz Stare Pazove radila u javnom komunalnom preduzeću Čistoća. Kaže da su se ljudi nerado odlučivali za posao u komunalnom preduzeću i uslovi su bili teži nego što je to danas. Mislim da smo mi imali više vremena za druženje onda. I da smo se više poštovali jedni druge, da se znalo ko je šef, da su se šefovi i rukovodioci više poštovali, a i radnici. Bilo je to ipak vreme kada su svi želeli da rade i da se druže. Išli smo ovako na te izlete, na komunalijade, išlo se u Novi Sad, u Suboticu, najviše se išlo na Zlatibor. Danas na teritoriji opštine Stara Pazova posluju tri javna komunalna preduzeća, Čistoća, Vodovodi, Kanalizacija i Toplana. Oni su indirektni korisnici budžeta, imaju sopstvene prihode i s obzirom na industrijsku razvijenost opštine dobro posluju. U principu ljudi rade i teže poslove i tako da mi smo zadovoljni do sada. Čak smo dobili i 22.000, ono što je vlada Srbije sa sindikatima poslala dogovor. Samostalni sindikat u okviru Čistoće, gdje postoji 35 godina, trudi se da zaposlenim članovima sindikata i ostalim ljudima omogući sva ona prava koja pripadaju radnicima. Toplana je osnovana pre dve godine, a upravo 12. januara 2018. zahvaljujući sindikatu potpisan je kolektivni ugovor. Faktički sad imamo još dodatna prava i obaveze, što se kaže, od strane samih toplana prema svim radnicima toplane. Verujem da je i rukovodstvo svakog javnog komunalnog preduzeća svesno da treba radnika obezbediti i pitanju zdravlja i bezbednosti na radu i da to i čine. Interesovanje za rad u komunalnim preduzećima danas je u Staropazovačkoj opštini veliko. Jedina prepreka je zabrana zapošljavanja za čije se ukidanje sindikalci zalažu.